Pogledaj. Šta da pogledam? Šta je ovo? Šta je to? Pa to je on. On. Pa to si ti. Molim? Otkud ovo? Gde nađe? Ima po gradu. Komandir kaže da vam predam. Možda bude od uticaja. Na šta? Pa na vašu odluku. Na moju odluku niko i ništa ne može da ima nikakvog uticaja. To što je gospodin, član neke stranke, to na ovaj sud ne može da ima nikakvog uticaja. O čemu je reč? Možeš ti, gospodine moj dragi, da budeš i predsjednik neke stranke. To se mene uopšte ne dotiče. Jesam li sada i ja, gospodin? Pa trebalo bi da budeš, bez obzira da li si pozicija ili opozicija. Trebalo bi da se ponašaš kao čovek, kao gospodin čovek. Izvinjam se, ali ja ništa ne razumem. Ti ništa ne razumeš. Ja tebe pitam da li je ovo tvoja glava. Glava jeste. Da li si ti neki faktor u ovoj stranci, kako se zove, zdravog razuma? Nisam. Pa misliš da možeš da radiš kako hoćeš, ja? Pa nisam faktor. Pa šta si? Pa nisam ništa. Nisi ništa. Ja nisam član ni jedne stranke. A evo, ovog gospodina ja uopšte ne poznajem. Ti ga ne poznaješ, a kažeš da ćeš glasati za njega, jel? Ko kaže da ću glasati? A ti kažeš, evo ovde piše, glasat ću za njega, on je moj izbor. To piše. A, piše, ali to je ono, znam ja. To mi je sad na vrh jezika. Jeste, marketing, jel? Nije marketing. Nije marketing, nego reklama, jel? Reklama! Oh, čoveče, pa ti reklamiraš zdrav razum. Pa da. A ko će drugi? Alo? Dobar dan. Mogu li dobiti sudiju pana Jatovića? Kog sudiju pana Jatovića? Pene Jatović. Sudiju za prekršaj gospodina Pene Jatovića. Ovde nema nikakvog sudije Pene Jatovića. Pardon, ne vikaš, struki ispod nosa. Rakočević, gospodin predsjedniče, Pene Jatović je policajac. Izvinjavam se, traži sudiju Rakočevića. Ko traži sudiju Rakočevića? Ja tražim. Ama jel čujete vi mene? Sad još čujem. Izvolite, predstavite se ime i prezime. Ja sam Srećko Šojić, predsjednik stranke Zdravog razuma. Aha. Mogu li da se stavim sa vama dve, tri reči? U vezi čega? U vezi ovog nemilog događaja. Meni su svi nemili. Baš nema ni jednog koji mi je mio. Kažite konkretno. Sedi, Pantiću. Čuo sam da je slučaj Dimitrija Pantića dodeljen vama u nadležnost. Od koga ste obavešteni? Od koga sam obavešten? Policijska stanica. Od policijsku stanicu sam obavešten. I šta hoćete? Hoću da vas upoznam s neke veoma važne činjenice. Da čujem. Pantić je s policijski pendrek udaren u glavu. Kada? Kad je udaren? Kad je udaren, bre? U demonstraciju. U demonstraciju udaren i od tad hoće da priča nepovezano. Pa da ga ne saslušavate bez moje prisustva. A da pitam ja nešto vas, gospodine. Pitajte. Interesuje me sledeće. Kako ste se uopšte usudili da me zovete telefonom? Pa čuo sam ste ljubazan čovjek. A ne. O meni ste mogli čuti samo da sam neljubazan. Vrlo, vrlo neljubazan. I žao mi je što nisam uključio sekretaricu pa da snimi ovaj bezobrazluk. Još samo jedno da mi se javite. Prijavit ću vas sudskoj upravi. Ti baš na ovog dana idem. Gospodine predsjedniče, upozorili su me da je jako nezgodan i da ne trpi intervencije. Zapiši mu ime, Panjkoviću. Kad dođem na vlas, odmah ću da ga lustrifikujem. Hoćete da kažete lustrirate? Mislim, pošto se diplome nostrifikuju, a sudije se lustriraju, kako bi rekao... Pa to sam i rekao! Šta izvrćeš svaku moju reč? Zovi advokata. Zovem. Kakva je situacija? Referiši brzo. Molim? Jel kunjaju? Nisam gledao kunjaju. U šta si gledao? U kako su raspoloženje, pitan? Onako, u depresiji. Pa kako onako, be? Kako depresija, be? Čoveče, be? Čekaju vas. Mene? Sede i čekaj. Ti blesa me, kako krokodili mogu da sede i čekaj? Ne sede krokodili. A ko sede? Kupci. Koji kupci, bre? Poslao sam vam poruku na mobilu. Da, moram da nisam čuo ton od onu ludaču. Gde su? U kancelariji.
Došli kupci, čekaju vas. Jes! Jo, krljo, krljo, bre! Gospodo, dobar dan. Izvinite, ja sam Tiku Mistojković zvani Špic, vlasnik tomu farma. Izvinite što ste čekali, imao sam neki kadrovički problemi napolju i tako. Pa jeste li možda za neko posluženje, mislim za neko piće, kafa, čaj, sok, banane, nešto? Imaš ti krokodile? Oho, imamo krokodili, kako da nemamo? Imamo u svako doba krokodili. Imamo i kože, tek oštarjene, sveže, taze, ogulene, iskrojene. Samo se misli, gospodo, koja da količina interesuje? Interesuju me glave. Molim? Hoću da kupim glavu.